Poštovani gledalci, dobro veče. Srpski jezik na Kosovu prema zakonu ravnopravan je sa albanskim, ali u svakodnevnom životu dva jezika ređe se sreću. A stanovnici Kosova retko govore i uče jezik druge etničke zajednice. Prema kosovskom zakonodavstvu, upotreba albanskog i srpskog jezika ravnopravna je na teritoriji celog Kosova. Sva dokumentacija i funkcionisanje institucija trebalo bi da budu dvojezični. Nedostatak stručnog kadra utiče na kvalitet prevoda dokumentacije koja izlazi iz institucija. Naša televizija pokrenula je serijal emisija koja će biti upravo posvećena primjeni srpskog jezika na Kosovu, odnosno da li se srpski jezik adekvatno primenjuje onako kako to zakon Kosova propisuje. Gost večeras je advokat Dejan Vasić. Gospodine Vasiću, dobroveče i dobrodošli. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu da pričamo na ovu temu. Upotreba srpskog jezika, kao što smo rekli, je potpuno primenjiva, odnosno zakon Kosova propisuje da se srpski jezik mora primenjivati istovremeno kao i albanski jezik na području Kosova. To zakon tako propisuje. Recite nam, kakva su vaša iskustva na ovu temu, posebno iskustva kada je reč o vašoj profesiji, a to je zakonodavstvo? Pa ja sam se kroz godine rada, iako pripadam generaciji koja, kad su se već u Prištini albanska deca i srpska deca odvojila i nisu se družila, i onda ja nisam, kao i većina moje generacije, uspeo da tada u tom periodu naučim albanski jezik. Nego mi se to desilo kasnije, tokom rada. U stvari, kada sam ja počinjao, to je bila neka 2003. 4. 5. godina, ja sam tada zatekao u sudovima većinski osoblje i sudije i tužioce koji su bili Albanci, ali su tada radili prevodioci iz onog vremena koji su stvarno bili baš dobro potkovani, koji su dobro govorili srpski jezik, koji kada bi te odluke prevodili, kad bi nam to dostavljali, oni su to uradili stvarno dobro. E onda kasnije je došlo do jednog perioda gde su ti prevodioci malo već zašli u godine, a novi koji su dolazili, trebalo im je malo iskustva, pre svega zbog te specifične terminologije pravničke, da pohvataju, da tako kažem, te precizne reči. I onda su se i oni navikli. A ovi prevodioci koji su sada, mislim da su ubedljivo u odnosu na sve ono koliko ja pamtim za ovih 15 godina najbolji. Već ovde u Mitrovačkom sudu se zaposlilo nekoliko iz različitih generacija, prevodilac je neki mladi, neki stariji, ali mislim da se dopunjuju dobro i da Mitrovački sud sad u ovom trenutku ne mora da brine da li će prevod na suđenjima biti dobar. Kako objašnjavate da su prevodioci sada tako dobri, s obzirom da prema podacima s kojima mi raspolažemo, u Prištini ne postoji katedra za srpski jezik, obično se jezik uči na određenim kursevima, znači li to kada se zapošljavaju prevodioci u zakonodavstvu da postoji neka određena procedura i neka provera da bi se stvarno proverilo njihovo znanje jezika? Pa ja verujem da jeste tako. Da budem iskren, ja ne znam koje su propozicije za prijem prevodilaca u pravosudne institucije. Ali govoreći sa stanovišta iskustva, sa stanovišta konkretnog rada, ono što sam ja rekao, prevodilac mislim da je korektno preveo, i ono što je sudija rekao, mislim da je prevodilac korektno preveo. Sad, već zadnjih godina i ja prilično dobro razumem, malo slabije govorim, ali prilično dobro razumem albanski jezik i recimo tog postupka ja mogu da pratim na albanskom. Recimo, nareća mi nekada kad se neki svedok saslušava, tad mi je potreban prevodilac i volim da bude tu. Ali sad u zadnje vreme ja konkretno nemam problema sa tim. O
Olakšavajuća okolnost kada je reč o vama i o vašoj profesiji je ta da vi itekako dobro razumete albanski jezik. No, vaši klijenti u većini slučajeva ne govore i ne razumeju albanski jezik. Na koje ste sve probleme nailazili u praksi? Bio sam, to je negde, možda pre nekih 4 ili 5 godina bilo, u Prištini uhapšeno jedno lice iz Beograda. On je kod sebe imao jednu veću količinu eksploziva. I tužilaštvo, tada specijalno tužilaštvo za ratne zločine, organizovani kriminal Prištine i tako dalje, su ga optužili da je izvršio krivično delo pripreme terorističkih akata. E sad, čitajući zakon, odnosno baš konkretno tu odredbu koja je propisala njegovo krivično delo, primetio sam da, kaže, ko na Kosovo unese količinu eksplozivnog materijala, kazniće se. U stvari, u srpskom prevodu je stajalo ko na sa Kosova iznese, a ne na Kosovo unese, nego baš ko na sa Kosova iznese količinu eksplozivnog materijala, kazniće se, tako dalje. Proverim ja to sa albanskom verzijom. U albanskoj verziji je stajalo ko unese i iznese, a u srpskoj ko iznese. E sad, ja sam u to vreme, tad još postojao Euleksov sud, još uvek su postojale te strane sudije. Ja sam našao, pomogao mi je kolega Ljubomir Pantović, jedno mišljenje Euleksovog suda gde kaže, ako su prema zakonu srpski i albanski jezik jednaki, onda se na okrivljenog koji je Srbin primenjuje srpska verzija krivičnog zakona, a na onoga koji je Albanac, albanska verzija. E sad, da vas ne opterećujem, to su, kako da kažem, neke najosnovnije pravne stvari. Ako ta tvoja radnja nije propisana kao krivično delo, onda ti ne možeš biti kažnjen. To je još od Rimljana tako. I dan danas je tako. I tada smo kolega Živojin Jokanović i ja u Prištine, dok smo njega branili, ukazali na to. Nije sud to prihvatio. Ni prvostepeni sud, ni apelacioni sud, ni vrhovni, ni ustavni sud. Nisu prihvatili to obrazloženje. Oni su, to što je Euleks rekao, našli da je to još jedno mišljenje. A da je ovo što ne stoji u srpskoj verziji da ko unese, da je to tehnička greška. Međutim, ja i dan danas mislim da u krivičnom pravu ne postoji tehnička greška. To ne postoji. Ako je neko napravio taj propust, neka on za taj propust odgovara, da li je to učinio prevodilac, da li je to učinio onaj koji je pripremao to za štampu, taj zakon i tako dalje, ali u srpskoj verziji krivičnog zakona ta njegova radnja nije bila kažnjiva kao terorizam. On je mogao da odgovara za nedozvoljen unos eksplozivnih materijala. To je mnogo blaže krivično delo nego terorizam. Međutim, taj je stav ostao takav. I nekako u sebi duboko verujem da ako nekad ta presuda i ta odluka bude mogla da bude, da bude preispitana od nekog evropskog suda, ja verujem da će taj stav biti uvažen i da će njemu to, ta kvalifikacija krivičnog dela biti ukinuta. Pa, hoćete li nama kao laicima baš upravo to da kažete da je ovde baš ova tema koju večeras razgovaramo zastupljena? Da. Da li je bilo i takvih slučajeva i u nekim drugim predmetima? Pa ovako drastično i ovako očigledno ne. Bilo je uvek neka presuda da je možda zbog brzine prevedena bolje ili lošije, nije pogođen pravi termin, ali kroz dugogodišnji rad na to se čovek nauči. Uporediš onu albansku verziju i ovu srpsku, nađeš ako treba, ne znam, prevodioca i tako dalje. I to se reši. Recimo, na samom suđenju sud je uvek bio, da tako kažem, otvoren i uvek kada bi se žalili na prevod, uvek je to uvaženo i onda ako bi neki sudija stari i on bi pomogao prevodiocu da baš tu terminologiju precizno odredi. Ali ovo je, recimo, što sam vam sad ispričao, nešto najdrastičnije što ja pamtim kroz karijeru. Mislim, dva pravnika, tri mišljenja. Možda su i oni u pravu.
ali tehnička greška u krivičnom pravu ne postoji. Gospodine Vasić, ipak mora da postoje neki problemi. Da li je tačna informacija koja se plasira da u pojedinim kosovskim zatvorima gde su smešteni zatvorenici srpske nacionalnosti, da većina onih koji rade u tim zatvorima ne govori srpski jezik, što je veoma otežavajuća okolnost za te pritvornike? Ovde u Mitrovici su Srbi uglavnom. U Podujevu su jedan deo, znači, koji se odnosi na ove pritvorenike i osuđenike koji su Srbi. Tu postoje čuvari koji su baš Srbi. E sada, da li je tako i u pritvornom centru Prištine, Gnjilane, nisam siguran da li tamo ima Srba. Ali od čuvara, recimo, koji su, ajde da kažem, malo starije generacije, oni sigurno znaju u dovoljno dobroj meri jezik da pritvoreniku se ne desi ništa zbog toga što osoblje ne zna jezik. Uvek tu ima neko ko, bar da kažemo, dobro vlada srpskim jezikom, iako su Albanci. A kada govorimo o prevodima zakona na Kosovu, posebno kada se radi o vašoj oblasti, da li je sve to u redu? Da li su prevodi adekvatni onakvi kakvi trebaju da budu? Da li ih vi primenjivali onako? Da, od zakona do zakona. Neki, da kažem, zakoni koji nemaju baš širu primenu, znaju da budu baš katastrofalno prevedeni. Da prosto čoveku dođe da plače od muke, da ništa ne razume šta tu stoji. Recimo, krivični zakon, on je preveden pa onako solidno. Ovi koji bolje poznaju albanski od mene nalaze priličan broj mana i tako dalje tom zakonu, ali primenjiv je. Malo se spomogneš, albanska verzija, srpska verzija, kad dođe do neke nesuglasice. Međutim, recimo, zakon o parničnom postupku. Ja lično mislim da je on malo i napisan zbrda zdola, ali prevod tog zakona je Bogu plakati. Verujte da pojedine odredbe, nečitljivo je to, ne može da se uopšte razume šta je prevodilac time hteo reći. Ja se sećam, jedan izuzetan sudija iz Prizrena, sad je u penziji, kad bi sudio, on je gledao onaj stari zakon. Kaže, ja pogledam lepo u onom starom nevažećem zakonu kako je to regulisana ta odredba, pa onda pronađem ovde, kaže, kod ovih naših kako su napisali i kaže, ja piše se, kaže, držim onog starog nego ovog što ovde piše. Ali mislim da bi to trebalo da se ta greška ispravi. Mislim da bi Skupština Kosova morala da taj zakon bar ponovo prevede. Jeste vi kao advokati reagovali na tu činjenicu da ste nekome ukazali više na koji stanci da ti prevodi nisu kako treba da budu? Pa znate, advokatura nije profesija koja se, da tako kažem, bavi opštim interesom. Ja sam to ukazivao kada se radilo o problemima konkretnih ljudi. Ali da sam to sad uzeo pa pisao Skupštini, nisam imao, verujte, vremena za to. Evo, recimo, možda ovaj naš intervju koji danas radimo, možda će to da bude, da kažemo, nekome da ubode u oko i da kaže daj da se uzme ovo, da se prevede. Neprimenjivo je. Dođete ispred onog teksta i kažete, joj, majko, šta da radim sada? E, tako baš. To je baš loša. To je zakon koji se na vrlo, vrlo, vrlo široku oblast ljudskih problema odnosi. Taj se zakon primenjuje kad se radi o dugu, taj se zakon primenjuje kad se radi o sporu iz radnog odnosa, taj se zakon primenjuje kad se radi o sporu iz bračnog odnosa, taj se zakon primenjuje kada se radi o imovinskim pravima. Mislim, bez njega ne možeš da mrdneš nikako, a on takav kakav je. U
vašoj dugogodišnjoj praksi kao advokata imali ste niz interesantnih situacija koje su se upravo odnosile na temu o kojoj večeras pričamo, a to je primjena, odnosno adekvatna primjena srpskog jezika u zakonodavstvu. Pa možete li da neku situaciju podelite večeras sa nama? Upotreba jezika? Sjećam se, ona je bila, baš je bila dobar prevodilac. I ovako je živopisna bila i žena, neću da kažemo dakle je bila, ali tiho je govorila. I kad prevodi tako to, sebi nešto u bradu priča i ne možeš da je čuješ čak nikad si pored nje. A kamo li ovamo sala ili publika ili okrivljeni, ko zna gde je daleko, negde. I čika Žika Jokanović bi kad bi ušao u salu, kaže, da li ste doručkovali? Ona bi kao shvatila šta je teo da je kaže, pa bi onda ona to malo glasnije, ali šta znam, sudnica je kao život, tu se svakog dana desi svašta neočekivano drugačije i ne može to čovjek sve ni da popamti baš. Iz našeg razgovora možemo da zaključimo da se u blizu 90% slučajeva ipak srpski jezik, kada je reč o zakonodavstvu, primenjuje pravilno onako kako to u stvari kosovski zakon predviđa? Pa, slušajući mene, neko će pomisliti da je tako. Opet, ja se ograđujem i kažem, ja zadnjih godina sam to i savladao prilično. Nisam nekako ni parametar da ja baš govorim o tome. Ali, čudno je to živeti na Kosovu dva naroda koja, ajde što imaju različite jezičke osnove, nego u suštini ne znaju jedan drugome jezike. Recimo, sjeća se u Vučitrnu je to bilo, nekim je mladi Albanac je bio, pa malo mlad, pa plahovit. Kaže, kako ti ne znaš, kaže albanski. Ja mu kažem, to je moj hendikep. Ali rekao, veruj da se srpski govori i u Bosni, i u Sloveniji, i u Makedoniji, i u Hrvatskoj. Tvoj je veći. Ali to je učinio rat. I nekako sad je postalo među ljudima to da ima neki blagi otpor prema tome. Da neće da uči taj jezik. I među Albancima i među Srbima. Ali nadam se da će to ipak vremenom da se promeni, da ipak jedni druge se slušamo i da se razumemo. To je ranije postojalo u Prizrenu, ta vrsta poštovanja. Sjeća moj ujak Turčinu se obrati na turskom, a ovaj njemu odgovara na srpskom. To je bilo lepo. Lepo, kako da kažem, ta multikulturalnost, to međusobno poštovanje koje počinje odatle od jezika. Upravo ste mi na neki način odgovorili možda na pitanje koje sam htela u ovom razgovoru da vas pitam za kraj, ne kao advokata, nego kao čoveka. Po vašem mišljenju, koliko bi nas obostrana komunikacija i učenje s jedne strane albanskog, a s jedne strane srpskog jezika približila i koliko bi nam to olakšalo budućnost? Srbi i Albanci, mimo opšte slike koju javnost ima, Srbi i Albanci imaju neki svoj način kako se razumiju. I pored jezičkih barijera i pored političkih barijera postoji između ta dva naroda jedna linija razumevanja. Ko ovde živi, to zna. A kada bi jedni drugima znali i jezik, onda bi to možda i dalo jedan novi kvalitet životu. Gospodine Vasiću, hvala na razgovoru. Ja se najiskrenije nadam da će neko ovaj naš razgovor u Skupštini Kosova možda čuti, odnosno gledati, i da će se bar popraviti situacija što se tiče prevoda. Kako rekao ste, kog zakona, koji je to najproblematičniji zakon, a tiče se prevoda srpskog jezika? Zakon o parničnom postupku. To je uvek bilo, ja sticam okolnosti, ne gledam televiziju, nikad nisam volao. I kad bi neki tako intervju negde me pozvali kao vi u vašu emisiju, kažem, ma ko to gleda? U stvari svi to gledaju. Tako da verovatno da će vaša emisija imati odjeka i ako bismo uspeli da rešimo problem prevoda zakona o parničnom postupku Kosova, učinili bismo jedno stvarno dobro delo ovom emisijom. Gospodine Vasiću, hvala na razgovoru i naravno, kao što smo rekli, ovo je tek početak ovog serijala
u kojem ćemo govoriti o primjeni, odnosno adekvatnoj primjeni srpskog jezika u svim sferama društva na Kosovu. Ovo veče je bilo posvećeno zakonodavstvu, ali i u nekoj drugoj prilici bit ćete naš radoviđen gost i sagovornik na ovu temu. Kad god me pozovete, uvek ću doći. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju koju smo, kao što ste već čuli, posvetili primjeni srpskog jezika na području Kosova i Metohije, odnosno njegovoj adekvatnoj primjeni onako kako to zakon Kosova propisuje. Večeras je to bila tema zakonodavstvo. U nekoj sljedećoj emisiji bit će nam gosti i aktuelni gosti iz nekih drugih segmenta života. Vidimo se sljedeći put. Prijatno večer.